pozdrav svima ljudi, sada snimamo video, sada igramo Death Run, kako se zove, protiv... Opet izbagovan? Nije zbagovan, pa dobro, nekad, mora nekad, ne može tako. Ajde. Ova, ja padam. Igrali? Znam da smo igrali. Zato snimamo drugi. Evo me. Uti, ajde, pam. Ne. Nemoj me zezati, Evo nas u drugoj rundi. Yeah! Ja, meni baguje, stalno mi padaju ove kruške. Na kruške, kako se to zove. Samo ja 10 možda. A do sada ti ne bi vidio jesam? Opalo, samo. Hop. A zašto mi, ja vidiš, padaju mi same stvari! Ne, i meni, samo sačekaj. Brate, mi nisu svi kamioni pali sami! A sad pucamo jedan drugi. Hop, čonđila. A sad sam ovdje preblizu, sad ovdje ako me ne ubiješ, tako si mub. A ovdje se ne. Tako. A zašto mi ne ubiješ stavno? Winner! Dobro. I evo nas u trećoj rundi, tako da... Treća sreća. Vidjet ćemo ko će pobediti. Ja, naravno. Ti, naravno. Možda ne. Tao sam. Pao si bre, a ti kože nećeš ti bre. Koja sam ja sreće. Ovo nam je treći Death Run da igramo. Prva dva sam ja pobedio, zato sam bio prvi snajper pa sam imao sreće. I evo nas u trećoj rundi. Četvrtoj, ne znaš da brojiš četvrtoj. A da, četvrtoj. Mislio sam u trećoj, ali treća je bila prošla. Ajde sad dođi vamo. Ne da padaš. Dobro je, nisam pao. Nisam pao bre. Ajde. Sada dole. A nemoj da padate, glupi! A gledaj ovo, jel vidite ljudi šta se dešava ovdje? On dođe, ništa ne uradi. Ne. To, padni bre! Posle ovoga igramo Deadline. Znam. Evo nas u šestoj rundi, jel tako? Pridjeti ovaj. Petoj, dobro. U petoj rundi. Sada evo me preskačem. Silazim dole. Ajde. A de mi tako padaš? Dobro. Diš se, za malo sam pao. Nema. A brate, mnogo si dobar snajper, ja tebe nikad ne pucam. Imaš što nema, ajde. Kreni. O, nema nijedan. Ne, imaš. Ne. Za malo, bravo. To, ne. Okreni se normalno. Je moguće. A zašto ja ne bih postavio? I evo nas ljudi u šestoj rundi, kad već smo stigli u šeste. Sad ću malko da ga puknem, onako lagano. Ako mi jedino ne budu padali o gonu, da mi ne pada. Ja sam čekao da dođeš ti ispod onih cevi pa da puknem. A ti si što si se približio, one su same pukne. A daj, meni samo sve pada, pa samo mi pada sve! On nema logike više. Pa ima, ja sam sad mrtav, gotovo. Stvarno? Pa ne mogu da prođem. Stvarno? Pa samo se penješ. Pa ne mogu. Kako ne možeš? Pa kamion me zablokirao, sam moram da banim. Ne sreće.
Evo i mene pada za tobom. Winner. Evo nas ljudi u 7. rundi. Prošlu ga je sama igrica zeznula. Ja ne znam šta se ovo dešava. Tako da, evo, prelazim ja. Osi me. Ja nisam ni gledao da li ima ono. Pobedi me ček. Evo nas ljudi u 8. rundi. Sada ću, ako mi ne budu padala cevi, ako me igrica bude slušala, neće mi lijepo padati, ali kao što vidite, igrica ne sluša. Što mi samo pada. Ja kad naciljam u nešto ne moram ni da puknem, nego će samo već pasti. Što je mnogo loše. I evo, ja sam samo pukao, ono samo pada. Evo, sada ja skačem, zato što hoće da se ubije. A ja sam the winner. Evo nas ljudi u 9. rundi, tako da idemo. Sada trči malo, samo da me ne pogodi ko prošli put sa onim gonetom. Dobro je, dobro. Dobro. Padaj onako do... Dobro, za malo sam ispao. Trči! Opa! Bravo. Uzmi malo metakita. Dobro. Ajde, skači. Bravo, trči. Pada. Beži. Pa se me gađa. To je baš odlično. Ja obožavam kad me gađa. Ja obožavam kad same padaju stvari. Nema. Bravo bre! Ne. Prosuo ga isam. A si me prosuo, za malo sam prešao. I evo nas ljudi u 10. rundi. Ne znam da li je ovo posljednje ili nije, ali... Ne. I evo Klin, ti plaču. Šta pevaš to? Ali ja hoću. Hođila. A meni kad ne bi same padale stvari, pa ja bi plakao od sreće. Jel ponovo ne možeš da prođeš? Šta misliš? Pao si. Opa, evo i mene za tobom malo. Opa. Winner round. Evo nas u 11. rundi više. Koliko ima rundi, Bože. Šta pevaš? Ne, pa samo mi pada, Bože. Evo, mrtav. Loser. Evo nas u 12. rundi više. Koliko ovdje ima rundi? Namjesto 7 rundi moramo da pobedimo, čovječe. Pa, a same padaju stvari. Onda malo teže malo. Si pao? Ja. Pa same padaju stvari. Druga, šta se postoji maslinovo? Šta? Kako se ulje postoji? Ne postoji maslinovo? Ne znam. Ajde, koja ti ulje? Ili znaš šta je maslinovo ulje? Ne. Reci maslinovo ulje. Maslinovo ulje. Srkneš mi iz bulje. Odšao. A daj, gdje mi padajš više? Ne, sastavi me čovjek. Evo i mene za tobom, padam i ja za tobom. Bam! Winner! Match winner! To 8.000. To je baš malo. A ja 7.800. Ništa, Sriver je pobedio ovo, a sad ću da idemo deadline. Deadline. Evo da sad da... Evo nas ljudi u prvoj rundi deadline-a sada.
Kakva je trka? Ovo je trebao na moj teren, tako da bi trebalo da izgubiš. Pošto sam ovu mapu već 50 puta igrao. Stvarno? Dobro, sad ću ja. Jel ti voliš da gladuješ? Opa. Ne. Ti si igrao ovu mapu s kime? Više da sam išao dušanom lukom. Odakle njima, a? Dobro, To ne bi dobro. imao ja. Pa, odakle nisam znao da oni znaju da skidaju. Nemoj me zezati! A zašto ja ne bi išao s Kako tobom? to radiš? Friendovi me znao. Ne! Friendovi me znao. Ovo nemoguće više! Nemoguće! Da ne računavaju. A zašto ja ne bi išao s tobom? Ajde malo ću ti. A rekao sam. To je ne bi išao s tobom. A rekao sam. A me boostalo. Možda smo malo preterali sa boostom. A daj, nemoj nas zezati. Za malo! Dobro, nisam isplanio. Moraš trikati okolo naokolo. Opa, bato! 360. O! Dobro, ne! Dobro je. Za malo. U stvari ova mapa se ne skida, ovo je samo... Sebe sam ubio. Što volim. Odakle tebi... Odakle meni 7 života, nisam 3 puta. Da, 3 puta. Nemoj da padaš! Meni padne od gore mi bude. Volim ovaj život, baš je rekao sam. Evo me idem. A što se meni dalje čuje muzika ako sam ugasio muziku? Nemoj da padaš u vodu! A što se meni čuje muzika? Ne znam, ne bi mi sad. Što ne iskoristi skok? Skok. Stok. Nemoj da prolaziš pored skoka, jebem li ti. I sad kako ću, šta ću, ne ću, kako, šta bilo, kako bilo, šta, Ajde, brzo, vozi bre! Vozi bre! Nemoj me zezati! Bacio si me preko i sam sam bio. Znam, a si umro. Ne. Da, ja si srećnik. Da te ja nisam bacio, ti bi već bio mrtav. Nemoj, brate, odakle ti boost? Odakle te si uzeo boost? Nije bio tamo, nije. Sad Sad je je tamo. mnogo prije toga. Koliko ti čekaš taj gubi boost? Je moguće da si uzeo ono govno? Ode ja. Ja odu! Ja imam 2 života! Ti imaš 7 života. O! Ok. Ajde, brzo! Ne, Ne u vodu, dobro je. Bravo! Pa što ne skočim? Pa i da si skočio, skočilo bi ti pola metra. Ne. Bi. Skočilo bi ti 1 centimetar, brate. Pa barem bi preskočilo. Ne bi. Pa zato je napravljeno da preskoči debilu. Pa kad vidiš onda... Napravljeno je da preskoči. Evo ja nisam stisnuo. Nego ti nisi stisnuo tvoju džoku. Nemo da klizaš, nice. Klizaj malo. Bravo, ubij se, sam se desio.
Ajde, dođi vamo, dođi vamo. Opa bre, brzina! Htio si ne džabe boost, nego... Ne! Jes, što voli, ne! Nemam Znaš jedan jedna fora? život, imaš 5. Što ovo ne može da stane. Znam! A i ako može da stane, ali ako stane, kraj života. Da. Jo, ne, nisam mogu svoj izbjegnuti. Pokupio si bus. Nemoj na stranu da mi padaš i da mi skačeš sa motora. A što ja ne bih s tobom? A šuti. Dobri, co da se sve? Evo ga. Eto ti na. Jesi ubio sam? Nisam. Imam 0 života, jebem li te. Bravo. Ne smiješ me sad, ne smijem sad. Smijem. Evo neće da svoje. Sovanja nema života. Kod svoješ. Nemoj me zezati! Imam si 3 života! Evo nas u drugoj rundi. Šta? Šta? Kaže... Šta u drugoj rundi? Da! Pa koliko si stavio? 3. A da, i stvarno pa video će trajati 40 minuta. Brate, ja je editor. Pa i zadnji put sam morao da izedituješ isto 15 minuta. Ne vidim kako je moguće za 40 kreativa. Hoćeš trke da snimamo sada? Ne. Što? Najbolje i trke da snimamo. Što? Što ti trke? Stvarno ne... Osi, brate, džabe sam skidao da ovo trka. Ko ću kada snijem malo da se zove. A šta da, brate? Trke. Ne znam. Trke su najbolje stvari. A sam to sravnio sa zemljom. Nemoj, pa nemoj da pukneš! Više. Ajde bre, vataj. Na. Ne! Jebi strikija. Aj čuti. Čing. Padni! Ne da se zakucam. Ja ću malo kada se koncentriš. Concentration. Ja sam malo usporio. Ja sam malo concentration. Što tako redak onaj, kao da se uspori vreme. Ovo uopšte nešto ne služi. Nije dobar. Ne! Pa bravo, doktore, umirem na moje. Ja mislite, ovaj put nijednom nisam ubio do sada. Pa, vodiš me 9-7. Da, ali sam se ti 3 puta sam ubio. Nisam se 3 puta sam ubio. Pa bravo, doktore. Samo mi plavi, bez razloga. Ej, jep! Za malo sam umro. Od toga ne može da se Šta je? prevrne. Šta? Ne da se prevrne. Ne može da se Prevrne. prevrne? Kako ne može da se prevrne? Pa se video da se... Opa, gladujem!
A kako se gladuje? Ja ne znam. Pa stišćeš SC, mislim citronu. CTRL. Dobro. Opa, ja može ovaj na jedan točku da vozi. Ne može na jedan točku da vozi kad nema konjskih snaga, zato tako. Opa! Opa, uspio sam malko da gladujem. Jel ti voliš da Slučajno sam gladuješ? iskoristio boost. Koja nisam. Od toga sam srećan. Nećeš. Ne, dobro je. Ne, dobro je. Ne, Šta je bilo? Ne! zašto ih je? Zaustavio sam se u glupavo. 4 života sam sam sebe ubio. Vam kažem, ono sam sebe sam ubio. Friendovi me zvaju. Imaju bilijar pa je jedan stiki. Čuti. I ja si mi uleteo. Zvuči zoveš Martin. Uko? Ti. U Ja. trambolini. Uvijek da ti, pravo ti kažem, jedva čekam. Šta je da čekam? Tako bude. Klikni H. Neću snimit ću. Šta? Neću snimit ću. Šta ćeš snimiti? Pa na medalu. Šta? Na medalu. Na medalu? Šta je medala? Pa ono što bi rekao, ono kao što... Znaš koliko sam visoko gledala? O. Gladujem. Džemo. Jeba sam tebi familiju se. Tako treba. Opa! Sam gladala baš. Ne! Stavi u mesto! Opet si sam sebe ubio. Da, jesam, stavi mi u mesto. Pa ja tebe jedno ubio, ti sebe 3 puta. Aje, šta ću ti ja? Jel sam uspjela gladujem? Nisam. Što je na dolara stavu? Ajde malo čuti. Opa! I svi dokle sam gledala. Da, sad je to gledala. Torba! Ja sam ponovno sam se ubio. Ti ćeš me povediti 2 runde. Ako mi i treći povediš, to je. Uzimaj! Pa te padaš, ne. Ja ću da meditiram. Šta? A daj me to, dešava se mene. Ajde čuti, molim te čuti, samo čuti. To je sve što treba da uradiš, da čutiš i... Ajde čuti malo više. Pum! Je moguće nisi umro? Je moguće nisi umro? Prošao sam kroz tvoje, zato što ja nisam ono... Ja imam 1 život, imaš 8 života. 2 imaš. Znaš sad kad te ubijem, ostaćeš na 1. Ostaćeš ono, imat ćeš 0 kao. Znam. Ne! Listi glatska, Čuti više! Dosadan si. I nići priliks. Opa! Brzina, dakle gotovina, to je brzina, dobra gotovina. Pobedio Znam da si pobedio si. Evo nas u 3. rundi. Ako ga sada pobedim, ništa se neće desiti. 3, 2, 1, go! Keep lyrics. Ona je disgusting, riči lyrics. Ne! Ko mi
ti suicide? Kome ti suicide? Da li nisi? Opa, bato! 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 Ne. To mi reci, to. Tu, Nije se ti ubiješ. Šta? Opet si sam se ubio. Nisam. Pa na početku, prva smrt ti sam se ubio. Da. Nije. Da, jeste. Nije. Jeste comitet suicide. Ej, da. Nemoj, ne, bravo. Pa slučajno, brate. Ali šta uradio si? Zaustavim se u mestu. Naletim na nešto. Ajde, dođi vam. Dođi. Ma priđi. Ma dođi, priđi. Da je pišao. Je moguće će mi bio ponovno. Pišao. Papučo jedna. Ne znam li što se znači. A šta to znači Srbana? Šta? Kada je rekao pavuča. Ne može niko da bude papuč. Kada znaš šta znači? Šta? Ti si čkap. Znači ne znaš. Ja sam toliko retardiran da nešto govoriš, a da ne znaš šta znači. Znaš što znači čkap? Šta znači papuča? Ne, čkapi znači... Čkapi znači... To znači pička. Šta znači to što si ti prvo rekao papuča? Prvo, papuča, papuča je ono što nosiš na nogama. Rekao si ti si papuča, znači nemaš pojma, neko je tvoji retardiran da je nešto rekao. Papuča je onako ima Ne, čuti, brate, snimam, ne čuti. A ne, ili ti neko drugara gleda? Ne. O, neko Ti je si to je kad neko ima retardiran. devojku, a ispaljaju drugara zbog devojke. Onaj koji ima devojku i onda znaš on nikad se ne odvoji od devojke, razumiješ? Ono, pozoveš ga, aj napolje, ajde, pozove ga devojka, izvinite, ne mogu ja napolje s devojke. Ideš ono koji se prvo dogovori, a pa ovo to si ovaj dobro. Da, taj čovjek je papuča. Daj, kako si mi uleteo sada? Brate, kako molim te? Uklazio sam ti. Uključio si. Gledaj, Kako si mi moji rekao drugari. nešto da me prebiješ u trambolini, pa sam ti isto taj trambolini pitao. I ti si rekao ne. You destroy. Melstroj. Pa ovo ne može ništa drugačije. Ništa, treba ja malo da radim misije, pa kad budemo igrali trke da te razbucam sa granatama. Sad kakve veze ima emisija u granatama. Pa, da bi skupio pare imam sada 8.000, mislim. Granate, sve proximity koštaju ukupno 5.000. Ma ne mislim na to. Ja mislim da jedna proximity košta 5.000. 1000 koštaju. A nije nego kao puškarca lama. Pa da skupim para, ono, da imam 50.000 da uradim onu misiju gdje vozim auto, onaj u bunkeru. Da skupiš para 50.000. Pa dovoljno mi 50.000, ono kupujem. Ali ne možeš Znači skill ja kupiti ponovo parama. vodi 30 prema 3, Ali ali skill se 10 ne može prema 3. Skill se ne može kupiti. Koji skill? A ti nemaš toliko skillova, nema više. Da, imaš više, mislim da 10-3 da te vodim 2-0. Onako. Maš. Pa kad Pa jel imaš nije, sreće. nije. I kad ti ja Da, popuštam. sreće. Ne, nego ti nemaš skilla. Pa se Ne, nego ubiješ. ti ja popuštam. 5, da, ja, naravno. 10 puta se lik sam. Ne. Dobro. U prošloj rundi ja te ubio 5 puta, a ti sam sebe 6. Pa jesam ja kriv. Ne, ja sam kriv što si ti sebe ubio. Pa jesi. Jesi! To je najgore. Više najbolje.
Ne. Pa ne ubijem ja sebe namer, ne. Ja džabe, Popuštaš gledaj. mi ovo. Pa naravno ti popuštam. Da, naravno. Šta bi bilo da ti ne popuštam? Kako ne? Vodio bi te 50:2. A, pa naravno. Evo, ja sam ti popustio, kao Pa što... naravno. Pa naravno. Prekrasno Malo ti iskoristio popuštam. boost, kaži. Ne da kenjaš, molim te. Ti, ne kenjaj. Ovo ono. Kako nisi sam... Kako ti nisi? Skill ti je level 0. Jes. Ti si bio 27. rank, a ja sam bio tipa 30. Haker ti je dao i bio si 109. rank, a ja sam sada 125. Pa sam ja kriv. Pa ne, ali ne znam uopće kojem skillu. Ti si se za vrijeme koje sam ja dobio 100 rankova podigao za 10 rankova. Pa ja onako ne igram GTA, tako da... A ja igram. Pa igram. Čim imaš to rango. Ne? Evo kad uradiš misiju koju smo ti 7 puta nudili, dobiješ ono... 7, ja pitam da igram s tobom i s Pa tvojim ne možeš drugarima, igrati Kaja, Periko, vas dvojica mi Kaju, ne Periko da. ne možeš igrati. Pa zašto? Ali nešto za 100-200 hiljada možeš igrati. A što što Kaja, Periko da nisam smo ja i znao. Miša 7 puta umrli. I, Ne možeš ti to igrati sigurno. dobro. Sad ću ti ja. Opa, bam. Ne vidiš što ja imam avion. Meni su jedno. Opa, Vozni park bum. bolji nego. Ne. Bravo. Prvi put si me ubio. Ćeš vam nešto dati? Kako nisi ti? A znam. Kako još nije kraj? Imam još jedan život. Imaš još 0 života. Ma da. Nulti. Nulti život. Bravo, bre, skači, kad ti ja ne kažem. A što si usvojio vreme? Da bi sam sebe ubio. Dobro. Dobro, imaš sreće. 60! 20! Imam 20.000. 20.000 si dobio! Samo 20.000, brate. Ajmo. I to bi bilo to ljudi Ovo do je epizode, način, tako epizoda bila s jeste, Nebojom, znam, ovo tako da. je to. I pozdrav!